Ne, pa dajte nam sa Subnorom da delimo zajedno prostoriju, mi nemamo ništa protiv toga. Ali zato su se pobrinuli naši neprijatelji, koji su odveli 5 idiota da stoje tamo na barikadama koji navodno brane ruski narod na Krimu. Rusija nema dovoljno vojnika. Oni su jači od kozaka, oni su jači od krimske kiše, oni su jači od svega. Mi na Ukrajini prišli tam... Tu mi postavio ljude na čistinu gde su svi mogli da poginu. Ja sam, kao i svi naravno, 5000 u Lugansku dao i potpisao sam se u neku njegovu svesku, nemam pojma. I faktično smo jedino udruženje koje aktivno radi i konkretne stvari radi. Onaj je sa pištoljom je rekao više puta ja ću tebe da ovladim, razumiješ, ja sam rekao ja ću tebe ne plašim. Ni od Bratislava, ni od njegovog zamjenika, ni od bilo koga iz četničkog pokreta nisam dobio ni dinara. Mi radimo naš posao i borimo se. Za to si ti, Živkoviću, sposoban. Za to, samo za to, da prevariš, da ukradeš. Trenutno se nalazimo u kući, pravoj srpskoj domaćinskoj kući, kod mog brata Predraga Dimića. Ja sam ovde došao, kao što ću otići i na neka druga mesta, da intervjuišem ljude koji su bili unutar četničkog pokreta svojevremeno, dok je taj pokret napredovao, kada je stvaran iz ničega, da kažemo. I to su ljudi koji su doprineli baš dosta tome, jedan od njih je Predrag Dimić, koji je iz tog pokreta izašao. Mi ćemo sada čuti zašto je čovek ušao u pokret, kakvi su odnosi bili u pokretu i zašto je izašao iz pokreta i čućemo eventualno njegovo mišljenje o meni, o tim ljudima mojim koji su eventualno pomagali tom pokretu i tako dalje, odnosno da li je to tačno ili nije tačno šta takozvani gospodin Bratislav Živković tvrdi energično na svom sajtu i tako dalje. Da čujemo šta će reći Dimić. U četničkom pokretu sam ušao čisto iz patriotskih razloga, zato što sam nacionalno orijentisan, znači i za srpske četnike, znači odavno volim. Čuo sam za četnički pokret preko interneta oko nabavke nekih uniformi i nazvao sam taj broj, javio mi se Stevan Vuković iz Kruševca. Sa njim sam kontaktirao i on mi je dao povereništvo za Vranje. Postao sam posle mesec dana poverenik četničkog pokreta za Vranje i posle toga je krenuo neki moj rad u četnički pokret. Prvo neko iskustvo sa tim ljudima sam imao, znači prvi neki susret gde mi se neke stvari nisu sviđale, to je na promociji knjige Bratislava Živkovića u Nišu, gde nije moglo da se kupi ni 15 čoveka zajedno sa novinarima. Drugo, video sam neka događanja koje mi se uopšte nisu sviđala, jer ja u četnički pokret nisam ušao iz razloga da bi zavodio žene, da bi ogovarao nekoga, da bi radio razne nemoralne radnje, nego sam ušao čisto iz patriotskih razloga kako bi očuvao, bar za Vranje, po tradiciji, Vranje je četnički grad, u Vranje je nastao četnički pokret i ušao sam u pokret čisto da se očuva taj neki plamen četništva za neke buduće generacije. Sad, posle promocije knjige, kada smo trebali da budemo razvezeni od Njegoševe kuće, ja kod mog kuma, a Ljubica kod Gorana Vučinića da prenoći,
Ispred njegove kuće smo vidjeli iz kola, ja i Ljubica smo vidjeli kako Bratislav Živković i Milan Majevica samo što je nije oborio na trotoar dole. I to mi se uopšte neke stvari nisu svidjele. Drugo, znači 25.4.2014. godine dobio sam neki zadatak, po meni sumnjiv, da odem na samu liniju, na samu administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom i gore gde žandarmerija drži potesta i gde je poginuo žandar. Jer se čulo da se žandarmerija povlači i da ukida bazu. Nisam u prvi mah znao zašto me šalje gore. Odmah ću da kažem da za taj odlazak ni od Bratislava, ni od njegovog zamenika, ni od bilo koga iz četničkog pokreta nisam dobio ni dinara. Znači, sam sam finansirao taj put koji mi nije, ja imam 13.600 penziju, znači celu invalidsku. Nije mi niko finansirao, ja sam finansirao, koštao me blizu 60 €. Znači, odradio sam posao, kontaktirao sam ljude gore, znači obezbedio sam svu logistiku koja je bila potrebna ako se žandarmerija povuče. Međutim, imam i danas kontakt sa tim ljudima, sa predsjednikom mjesne kancelarije Dobri Do i sa još nekim ljudima iz jedne mahale u Sekirači, ako nešto bude da im se nađem pri ruci. Međutim, desilo se to što se desilo, da sam izašao iz četničkog pokreta iz poznatih razloga. Ja sam upućivao u četnički pokret da jedna osoba radi za državnu bezbednost, a niko me nije slušao i pored toga što sam ih više puta upozorio. Tu osobu je i Zoran Andrejić vodio sa sobom na Cerski marš. A da li ste vi upozorili Andrejića na to, za tu osobu? Upozorio sam Stevana Vukojevića da ta osoba nije podobna, da svašta priča o četničkom pokretu, da vrbuje Bratislav Živković, da vrbuje mlade žene i da diluje drogu za Ukrajince. Odmah mi su upala na neka... To je rekla ta žena, jel tako? Molim? To je ta žena. Da, što imam i svedoka, znači moj zamenik je svedok. Ako treba da idemo u crkvu u kojoj hoće manastir, može se zakunem. Ja se ne kunem ko mali šić na Bibliju. A i mi ne držimo pištolj kao Bratislav na Mališića, nego smo došli ovdje kao... Hoću da kažem da prvo, Biblija nije Biblija, po srpski je Sveto pismo. A drugo, ovo hoću da kažem i da upozorim druge ljude da, znači u četničkom pokretu nije mi se svidelo kad sam otišao gore na Ravnu goru, što se grupišu po grupama koji sa kime sarađuju ili koji sa kime se trpi. Odvajali su se, ogovarali jedan drugoga i nije mi se svidelo kada je naša sestra Ljubica Nemet dobila gramatu i čin četničkog majora od trojice ratnih priznatih četničkih vojvoda. Ona je tu gramatu pokazala Bratislavu Živkoviću, on se samo onako kiselo nasmijeo i produžio dalje. Da, imate samo trenutak da ja kažem gledalcima koji eventualno nisu upućeni u to o kakvoj ženi se radi. Žena je bukvalno dobrovoljac, da kažemo, svih ratova 90. godina. Pre toga je žena bila u vojsci, bila je podoficir, stigla do čina starijeg vodnika i to je sve stigla regularnim putem, znači žena se školovala, bila u vojsci, volela je to, posvetila se tome, svoj život je dala za svoju otadžbinu, za svoju vojsku. Nije to zaslužila na neke neregularne, da kažemo, radnje kao što se to dešava u nekim drugim slučajevima kod Bratislava Živkovića gde eventualno neka žena legne i dobije čin nečega i normalno da se njemu to zbog toga nije svidelo jer Bratislav Živković ne priznaje ni jednog regularnog vojvodu među tim vojvodama, da kažemo, osim Slavka Aleksića vojvode
Međutim, Slavko Aleksić Vojvoda, da zna šta je Bratislav Živković radio, ja verujem da bi istog trenutka on, Bratislava Živkovića, rešio bilo kakve dužnosti i bilo čega, prekinuo bi bilo kakav kontakt sa njim, a ovo će upravo biti prilika da do ovoga snimka i do ovih razgovora i svih nedela Bratislava Živkovića dođe i Slavko Aleksić, jer ovaj snimak će obići svet, snimak će doći do njega. Da ne prekidam, Dimića, stali smo kod Ljubice Nemec, što se njemu nije svidelo i produžio je gore. Znači, tu gramatu kasnije sam vidio da je overila i Srpska pravoslavna crkva i da je priznala Ljubicu Nemec za četničkog majora. Da. Ona je dala zakletvu, kako je meni poznato, i u crkvi. Žena je isto ranjavana. 4 puta je ranjavana. Znači, žena koja je dala malte ne krv za Srpstvo i za Srbiju. I za srpski narod u Republici Srpskoj. Sad, prikazati nepoštovanje prema takvoj ženi i prema, na primjer, nekim izginulim ljudima koji si dali živote prema dobrovoljcima i gledati ličnu korist, meni se je zgadilo to i zato sam izašao. A na Ravnoj Gori gore, da vam kažem, prvo, još neke stvari nisu mi se svidele. Znači, ja sam izašao isto iz jednog razloga što na Belim vodama je bilo, znači, znalo se, nema članarine u četničkom pokretu, oni se finansiraju iz donacija, iz dobrovoljnih priloga, ne znam još kako, nije ni bitno, ali, znači, rekli su da svaki čovek iz svog odbora da po 1200 dinara za gulaš i za šator. Ja sam više poneo nego što su oni imali gulaš, šator je bio za 4 osobe. Znači, da su svi ljudi dali te pare, oni bi možda 10 puta više zaradili nego što vredi taj šator i taj gulaš. Na kraju su prosuli gulaš i od toga nije bilo ništa. A drugo, kad sam bio gore na Ravnoj Gori, zamerili su mi zašto sam od Sinđelića uzeo majice za moje ljude u četničkom pokretu ovde u Vranju. Ja kao prvo sam nacionalista i volim sa svim ljudima koji su tog opredeljenja da sarađujem i da imam dobar kontakt i, znači, da lepo sarađujemo, znači da se ispoštujemo uzajemno, da se priznamo. Bratislavu se to nije sviđalo, ne znam iz kog razloga. Te nije to naš Vuk, zašto si od Sinđelića nabavio, mogo si od Steve, prvo Steva nije i štampao majice, drugo, možda bi zaradio 100% na te majice, treće, čekao bi po 6 mjeseca da dođem do tih majici, ko što sam čekao za Šubara i Kokarda. A kada je on to rekao, je li to ove godine? To je bilo na Ravnoj Gori ove godine. A da li ti je poznato šta je pre toga Bratislav Živković pričao za Sinđelića, za srpske Vukove, za... ranije... Pre toga mi nije bilo... Pre toga mi ništa nije bilo poznato... Da li nas je hvalio, kudio? Samo znam da ništa nije pričao o vama, samo znam da si ti povukao svoje ljude i to ga je veoma pogodilo. Verovatno jer više nije imao zaštitu. I onda jednostavno zbog toga je on našao izgovor u tome da zašto vi nosite moje majice. To je to. Znači ja ću da nosim majicu koja se meni sviđa. Trenutno, hoću i ovo da kažem, da sam poverenik Ujedinjenog ravnogorskog pokreta Srbije za Vranje, a imam, znači, samostalni četnički odred Stojan Koruba Vranje koji je u sastavu Ujedinjenog ravnogorskog pokreta Srbije. Znači, volim, počasti sam član ženskog četničkog pokreta Srbije, imam poštovanje i u Republici Srpskoj i u Republici Srpskoj od braće iz Banja Luke i iz drugih gradova. Inače, dok ste bili u četničkom pokretu, da li je Živković ikada vama pokušao za odbor bilo šta da obezbedi ovde, da li to bile uniforme, našivci, barjaci, ili da li vam je uopšte dao pečat on svog četničkog pokreta da vi kao odbor funkcionišete? On
ovako, nikad, on je meni dao povereništvo sa nekim pečatom, sad, taj pečat koliko je validan, ne znam, ja sam to pocepao, odmah ću da kažem, znači ne posjedujem dokumentaciju kod mene, jer posle, kada sam se posvađao sa zamjenikom komandanta četničkog pokreta Zoranom Andrejevićem, ja sam to pocepao i bacio sam i ne treba mi. Znači nisam želeo sa takvim ljudima da imam više bilo kakav kontakt. Da, ali u suštini bilo šta, recimo od bilo kakvih donacija iz inostranstva ili bilo čega, on vama kao odboru nije stavio na raspolaganje, niti je na bilo koji način prikazao šta radi sa time. Ne, znači od Bratislava Živkovića ili od četničkog pokreta nismo dobili ni jedan dinar, znači ja imam svedoke, moje ljude iz odbora koji mogu u 2:30 ujutro da dođu kod mene da daju tu izjavu i pred sud, ako treba. Znači dinara, donacije ili pomoći za odelo ili za bilo što nismo dobili od njega. Sve smo kupovali za naše pare. Zbog ovakvih stvari sam ja došao da obiđem ljude kao što su Predrag Dimić i ostali ljudi koje ću ja obići, koji su bili u pokretu i izašli, da ljudi koji su donirali taj novac jednostavno vide da su novac bukvalno dali Bratislavu Živkoviću i da je taj novac nestao bez traga, a ja ću da poradim na tome da se vidi tačno koliko je tog novca donirano, bar približno, da vidimo šta je urađeno sa tim novcem. Izvoli Dimiću, ako imaš još... Nemam ništa da kažem drugo, samo im mogu poručiti da više ne pljuju počestite, znači ljude koji stvarno nisu umešani u tu priču, kao na primjer Njegoš Popović iz Niša, evo on kakvi se lažima služe, to ću da kažem. Da smo već kod toga, kod Njegoša Popovića isto, i isto da kažemo za Mališića, pošto je Bratislav bio kod tog čoveka kući na silu da ga natera da daje izjavu, evo kakvom se čoveku radi tom Mališiću u vezi pokreta četničkog i to. Da li je taj čovek valjao tom pokretu ili nije valjao, da li je čovek ispravan ili neispravan. Mališić ili Njegoš? Mališić. Ja Mališića ne znam puno, znam ga sa Belih voda. Da, ali po onome što ste čuli. I po onome što sam čuo, znači, od sestri Ljubice, od Gorana Vučinića, od još nekih ljudi iz četničkog pokreta, za Mališića sam čuo da je izuzetno pošten čovjek, izuzetno religiozan čovjek. Znači, ako nije se suprotstavio Bratislavu Živkoviću, što kad bi došao Bratislav Živković da uradi intervju kod mene, ja odgovorno tvrdim, evo sad, znači bez prisile, bez ništa, on ne bi izašao iz moje kuće kao što je izašao iz Mališićeve kuće. Da, ali on je jednostavno iskoristio čoveka da možda je iskoristio to, ne znam kako. Da, bio je sam u kući. Ma mogao je da dođe i sa celom Maricom, ne bi mogao da izađe tako. Na taj način da me neko prisili da ja dam iskaz ili bilo što, da bi se sutra ljagali neki ljudi, mislim da je to veoma nisko. Nema što da govorim, a za Njegoša, evo čime se oni služe i to ću da kažem. Prozvao me u grupu Borba protiv Bratislava Živkovića i njemu sličnih. Prozvao me u grupu da sam izašao iz četničkog pokreta zbog dobijenog čina poručnika. Odgovorno tvrdim da nemam nikakav čin, da sam ušao čisto iz patriotskih razloga u Ujedinjeni ravnogorski pokret. Sa Bobanom Miljkovićem smo se našli u istoj priči. Znači, dao mi je odrešene ruke da radim u Vranje u korist Ujedinjenog ravnogorskog pokreta i dao mi je 90% slobodu da radim i da sarađujem sa drugim nacionalnim organizacijama. Šta je rekao, recimo, gospodin Miljković iz Ujedinjenog ravnogorskog pokreta? Vi ste ga pitali za mene kakav sam čovjek. Da li ste čuli nešto loše od njega ili nekih drugih ljudi za mene? Od Bobana Miljkovića nikad ništa loše nisam čuo da je pomenuo uopšte TV Sinđeliću, da je pomenuo bilo koga iz Borskih Vukova. Niti je imao neki kontakt sa tobom da neku veliku neku saradnju ili da ste se nešto sukobljavali. Ali u svakom slučaju čuo i nije mi zabranio, na primjer, da ostvarim kontakt sa Borskim Vukovima,
sa ženskim četničkim pokretom, Da. sa bilo kojim pokretom koji smatram da je patriotski ispravan. Jer sve se čuje, za sve ima reč koja putuje i dobra reč i loša Tako je, reč. tako Za je. ovo vreme ja nisam čuo lošu reč za tebe, a evo, što kažu, nisi niti za mene, koliko vidim. Tako da sada ćemo da produžimo dalje kod drugih ljudi, ako nema još nešto, ako se nisi setio. Pa samo bih zamolio da me više ne uzimaju u usta i da me ne spominju. Zoran Zombija Andrejević me je kleo kao neka baba vračara. Ja kao hrišćan i ispravni hrišćan mu opraštam. Nadam se da će mu i Bog oprostiti jer takve kletve samo neke babe vračare mogu da izgovaraju. Pa njima je preostalo... A imam samo dokaz to i u inbox gde mi te kletve kako su bile izrečene. Da. Znači i s te strane se ne plašim, može da me tuži, ja imam dokaz To je jedino u arhivi. što im je preostalo, da kunu, da prete i da lažu. Normalno. Sada ćemo da produžimo kod drugih ljudi dalje, pa ćemo intervjuisati druge ljude koji su bili u pokretu i čućemo šta oni imaju da kažu o Bratislavu Živkoviću i svemu ostalom. I kao što rekoh, evo nas u Novom Sadu, došao sam da obiđem našeg brata Rajka Tomića, inače, da kažemo, nekadašnjeg borca i dobrovoljca Bratislava Živkovića, kojeg je Bratislav Živković prozvao da je ovakav i onakav, da je narkoman, da je ovo, da je ono, a prozvao ga iz razloga što je i njemu zavrnuo pare. Pa ga je prozvao i da je musliman, kao što je inače prozvao i mene, i Borisa, i ne znam nijako je sve ljude. Znači, njega čim neko prozove za dugovanje novca ili bilo kakvu drugu prevaru, taj je automatski musliman, Hrvat, Ustaša, Mađar, nebitno šta. Znači, odmah mu se prikači neki pridev, on je kriminalac ovakav i onakav. I sve to se svodi na neku praznu bljuvotinu koju tamo ispiše njegov potpisani navodni internet tim, odnosno jedan kljakavi tamo iz Niša, Njegoš, da, Popović, toliko nebitan lik da eto, treba vremena da se seti ko je. Lik, naravno, koji nema nikakve veze sa bilo kakvim borcima, pokretima i bilo čime, koji je jednostavno parazit kao i Živković, jer nema drugi način za život i onda tako za nešto sitno što se ogrebe uz Živkovića da negde se pojavi i tako to, on tako eto pušta neke priče. I sada sam ja došao ovde da mi evo porazgovaramo sa Rajkom Tomićem i da vidimo kako je došlo do toga da ovaj čovek uopšte, inače običan čovek, Srbin iz naroda, koji nema ništa sa nikakvim pokretima i bilo čime, da čovek uopšte dođe u kontakt sa Živkovićem i da krene u tu priču. Evo, Rajko, kaži ti sam kako je to eto krenulo, kako si ti uopšte došao na ideju? Krenulo je sa kriva, pošto sam ja gledao po internetu i televiziji kako se dotični gospodin Bratislav šepuri po internetu, meni je to izgledalo dostojanstveno od srpskog čoveka koji radi dobru stvar za dobrobit našeg bračnog srpskog naroda, ali izgleda da sam se ja tu gadno prevario. Međutim, to je prošlo, on je rekao da se vraća, da ja ne trebam da dolazim tamo, da će da bude još akcija u kojima ću ja da učestvujem. Dobro, ti si pozvao njega u stvari da hteo si da dođeš tamo da pomogneš... Da, naravno. Da, kao dobrovoljac. Kao dobrovoljac, da. Međutim, to se sve završilo, kako se završilo epilog, svi znate, to je, Krim je pripao Rusiji, da, mirnim putem. Rat je počeo u Ukrajini, dobio sam poziv od Živkovića da se vidimo, prvo sam se vidio sa Živkovićem i Zoranom Andrejevićem Zombijem u Borča, ja ne znam kako se zove, u jednoj kafani.
tu smo se dogovarali, on je rekao pozvaće me čim bude se kretalo za Ukrajinu. Došao je i taj dan, naravno, ja sam dobio poruku na Facebooku da dođem u jednu kafanu, zaboravio sam ime, kako se kafana zove, koja se nalazi u Ja neću ništa reći da ne bi bilo da ja nešto tu... Inače znam o kojoj se kafani radi. Iznad železničke stanice gde se gore prema Terazijama, ja mislim, ako se dobro sećam. Mislim, nije ni bitno. Tu sam bio, Živković je rekao da se prate konvoji humanitarne pomoći, na šta sam ja pristao, kao Srbin i patriota, da odem, da pomognem bratskom ruskom narodu. Čekao sam poziv, Zoran Andrejević Zombi me je pozvao lično i rekao mi je u jednom danu, danas se ide, kupi kartu u 5 sati, znači vremena, znači u 1 sat mi je poslao poruku, ja sam do 5 sati kupio kartu, pozvao drugara da me odvede do aerodroma i krenuo sam sa... Sada se izvinjavam, nešto te moram prekinuti, kada ste se sastali tamo, ti si upoznao tada Bratislava Živkovića i Andrejića, uživo? Uživo sam ih upoznao pre toga, kad je on teo da se upozna sa mnom u Borči. Da li si se ti predstavio njima ko si, šta si, odakle si, da, jesam. Znači, znali su to i Andrejić i Živković? Da, znali su. Zašto tada Živković nije rekao da si ti ovakav i onakav? Ne znam, dičio se zato što sam istetoviran ceo po telu. Da, odnosno čak šta više bio je ponosan. Ponosan je bio, mislio da će da iz mene izvuče neku korist zato što je vidio da sam bio u zatvoru i ovom prilikom bi teo da kažem to što sam bio u zatvoru. Nisam bio 7 godina, bio sam 10,5 godina, pa neki isprave tu grešku. Molim sve ove što gledaju da mi oproste moje greške iz mladosti. Ali to u svakom slučaju nije razlog da on tebe uradi za bilo šta, niti se tebi može suditi po tome šta si ti bio pre toga, u ovom slučaju Živkovićevih prevara sa novcem i ne znam ni ja. Naravno. I ja imam razlog zašto te pitam da li su znali Živković i Andrejić. Upravo zbog toga što oni manipulišu informacijama. Živković je objavio naknadno kada je prozvan za taj novac i za sve, da on nije znao koga vodi, da to ispada kao da ste se vi slučajno pojavili tamo, eto on ništa nije znao, pa je tek tamo on kao nešto saznao. Znači, ipak si se predstavio, znao je čovek da, ja sam se predstavio, rekao sam mu pogledaj moje ime i prezime na internetu, vidjet ćeš ko sam i šta sam, pa sad oni tim internet sa Google-a zloupotrebljavaju ono što sam ja bio ranije u prošlosti, što nema veze sa sadašnjosti. Da kažem, pokušavajući da diskredituje tvoje reči. Da. Šta sam još hteo da te pitam, vidim imaš zanimljive oznake, tu ti je petokraka, šta možeš da mi kažeš o tome? Da, ovako, ovo je uniforma koju sam nosio tamo časno, ovaj amblem je specijalni Halfa jedinica, pošto vidim da se neki tamo diče 63. padobranskom brigadom, a nisu vidjeli ni padobran kako izgleda. Pa eto, ja sam nakačio ovo, možda sam i ja iz specnaca, to se još ne zna, treba da se utvrdi. Da je Živković navodno iz 63. padobranske, da je on tu neki bio uspešan borac tamo i ovamo. Međutim, ja sam sreo dosta ljudi koji su bili borci koje kude. Niko nije potvrdio autentičnost bilo koje Živkovićeve priče. Ja ovim putem pozivam ljude koji budu videli ovaj dokumentarac i koji su učesnici poslednjeg rata, nije poslednji, ali nazvaćemo ga tako, 98. i 9. godine, da potvrde o tome, da li je čovek bio ili nije, da li je moguće da u celoj Srbiji niko dotičnog gospodina ne poznaje, a dotični gospodin i dalje nosi oznake 63. padobranske kaljajući
obraz tim ljudima koji su se tamo časno borili i tako dalje. Čak šta više, ismeva ih po Rusiji svojom pojavom tamo, jer da kažem u nekom delu ruskog, da kažemo, ispada kao da je šala, neka vrsta šale, jer on čovjek nije znao ruski, nije znao ništa i on je upao tamo i pitali su ga šta si ti, neki kozaci, atamani i to, i on je rekao padobranac. Međutim, zbog njegovog lošeg govora, čovjek nije školovan, nije ništa, četnički pokret vodi čovjek koji je totalno neobrazovan, mislim, nazovimo to četničkim pokretom. Znači, čovjek nema nikakvu vrstu oficirske škole, ničega, nema pojma čovjek ni o čemu. I čovjek je izgovorio tamo, pokušavajući da priča ruski, to padobranac, međutim, ironija je bila da je on to izgovorio tako da je to u prevodu značilo odrpanac, klošar, odrpanac, i oni su se ljudi svi dali u smeh, njemu nije bilo jasno i dalje zašto se smeju, shvatio je to posle kad su mu preveli. Također bio je jedan zanimljiv događaj koji on može da pokuša da demantuje, međutim mi imamo svedoke za to koji će to potvrditi, ako bude trebalo i sam Ataman, a Ataman će prepoznati o čemu pričamo jer će ovaj dokumentarac biti na ruskom. Kada je pitao Ataman Živkovića čime se bavi, Živković se onako nacerio kako on to zna da uradi i odgovorio ženama u prisustvu prevodioca. Prevodioc to nije hteo da prevede, međutim Ataman je razumeo šta je on rekao i tog trenutka je ispao, da kažemo, prilično neozbiljan u očima kozaka. Međutim, oni su mu i dalje progledavali kroz prste, jednostavno što je prolazio program. To je bilo sve i on je to nastavio da zloupotrebljava i radio je tamo šta je radio. A sada ćemo čuti šta je radio evo od ovog čoveka koji je bio prisutan u tim događajima. Dakle, Rajko, kaži ti meni, odnosno i ovim gledalcima, kada ste dospeli tamo, kako se to Živković borio? Da li on vama tamo bilo šta dao, neku obuku, nešto, bilo šta? Vi ste ljudi došli, sabrani odavde, niste se znali međusobno? Ne, niko se nije znao međusobno, neki nisu imali čak ni vojnog iskustva. Živković se postavlja kao veliki komandant, mada ga niko nije, kako da to objasnim, nikoga nije shvatao za ozbiljno, jer Čovjek jednostavno nema ratnog iskustva. Ne znam kako to da objasnim, mogu da opišem jednu situaciju pre nego što sam ja nastradao, koju će potvrditi, ima ko će da potvrdi, ja imam sve prepiske razgovora, da ne imenujem čoveka, on je postavio ljudi da obezbeđuju jednu haubicu, odnosno pušku na ruskom, kako se kaže, D-30, koja je bila u šumi, postavio je ljude na čistinu gde su svi mogli da poginu. Pukom slučajnošću i s Božjom pomoću oni nisu poginuli. I hvala Gospodu što ih je sačuvao zbog Živkovićevog neiskustva i neznanja. Živković se dalje hvalio da je bio, kad sam ja nastradao, pričao je, možda se sećate, možda ne, da smo mi bili u obruču 12 sati, da smo izvlačili ranjene Ruse, da smo dopremali... Da, on sada... Da smo dopremali... To ću te isto prekinuti. On sada bukvalno ima situaciju da mora sam sebe da demantuje. Znači, u početku je Živković pisao ovo što je čovek rekao, bili su u izvlačenju, bili su opkoljeni u borbama tamo ovamo, i sad odjednom isti taj Živković za iste te borce istu priču kaže da su oni bili pijani, da je Rajku pronađeno u krvi droga i alkohol prilikom pregleda. Ovde su dokumenti koje smo mi pogledali, gde se lepo vidi da to kod čoveka nema jednostavno nigde
u toj prijemnoj listi i koje čemu. Fotografiju toga ima i Živković. Neka Živković izvoli, neka prevede to da vidimo mi gde to piše, to što on tvrdi tamo na tom njegovom nazovi sajtu. I dakle, on sada tvrdi da su isti ti borci, eto, tek tako pali sa transportera i ne znam nija šta. Pa dobro, Živkoviću, šta je sad bilo? Da li je ovako ili onako? Ajde da čujemo sad treću tvoju priču, četvrtu ili petu. Šta ćeš sada da osmisliš, da pokušaš da se opereš? A možda mi je on donosio drogu i alkohol, pa sam... Da, ajde da postavimo i to pitanje. Kada već tvrdiš da je čovek bio takav, onda si ga ti čoveče snabdevao. Znači, on je odavde morao da krene tamo, on tamo nikoga ne poznaje, ovaj čovek nije imao novca, kako je on čovek onda mogao da ostane, jeli, smiren tamo i tako dalje, da funkcioniše, ako ga ti nisi snabdevao. Znači, ajde da čujemo šta je to bilo i kako je bilo. Međutim, istina će da se pokaže sada ubrzo, radimo na tome, vidjet ćemo koliko će proći vremena, odnosno koliko će Živković još moći da piše po internetu, obzirom da se mnogo ljudi javilo koji su prevareni, ojađeni, izbacuju se dokazi, pod pritiskom javnosti neće moći dugo da opstane oko toga, ali da nastavimo, da ne prekidam čoveka oko tih događaja tamo, Živkovićevih junačkih dela, da kažemo, odnosno nedela. Tog dana, ne mogu sada tačno sa tim datumom, da li je bio 13. ili 15. to ću ti dostaviti knjigu koju su Ukrajinci izbacili, špijuni koji su bili u toj bolnici. Živković se hvalio u novinama da je učestvovao u toj akciji, da su učestvovali srpski četnici. Nisu učestvovali srpski četnici, ja to odgovorno tvrdim. Bilo je 5 ljudi iz četničkog pokreta, odnosno ne iz četničkog pokreta, jedan je bio iz četničkog pokreta, jer od 14 ljudi koliko je bilo, 3 su bili članovi četničkog pokreta, Bratislav Živković. Nijedan drugi nije bio, svi su skupljeni s konca i konopca, kako se to u našem narodu kaže. Živković je otišao tamo radi sopstvene promocije da bi sebe predstavio kao velikog ratnika. Međutim, taj dan kad sam ja nastradao, jesam bio 12 sati, to je tačno 12 i preko 12 sati na prvoj liniji, mislim, ispred aerodroma Lugansk. Spremali smo se da napadnemo aerodrom. Aerodrom je bio napadnut. Međutim, s aerodroma niko nije odgovorio vatrom, nek su došli sa strane i gađali nas minobacačima. Da, ali da li on vodio tu akciju? Ne, on nije bio prisutan. Ne, on je vas poslao, ono kao... On nije ni znao gde sam ja. Pa šta je, o čemu više da pričam? Ne, on nije znao on gde se sam za to vreme negde reklamirao u svom finom modelu da se fotografiše i tako dalje. Jedan čovek iz jedinice koji isto ne pripada četničkom pokretu, a bio je u sastavu s nama, ne mogu ime da mu spomenem, je došao da vidi šta se s nama dešava i on je čovek nastradao. Ni kriv ni dužan. Ni kriv ni dužan, samo zato da bi proverio šta se dešava sa nama. Mi kad smo napustili položaj, pošto ja nisam mogao da gađam sa topom, pošto je pala noć, mi smo se povlačili sa položaja i u toj brzini, u tom naletu smo uleteli u našu liniju, ispred... U barikade. U barikade, ispred Proverio Lugansk. to je to, nego hoću da U čujemo tebe. blokpost, kako se to zove, u blokpost. Ja sam najviše nastradao, nije me pogodio metak, nije me pogodio geler, očigledno me pogodio dao neki grumen, pošto mi je kost prsla, mogu da pokažem sve snimke, pošto se tačno vidi da mi je kost prsla, da me je nešto udarilo po nogama i ja danas ne znam šta je to. Ali to je i nebitno. Bitno je da Bratislav Živković tada i tog dana nije bio tamo. Nije tačno da mi je nađeno u krvi alkohol, droga ili bilo šta drugo. Odgovorno tvrdim, imam ovde u telefonu snimak, mislim, sliku sam Nalaze i sve, video sam ja to sve. Taj nalaz koji ću rado da... To sam okačio kod Nemanje Popovića, on me je odmah blokirao.
na stranicu, on me odmah blokirao, tako da nemam šta da krijem. Tog dana smo se pričestili. Bratislav Živković je tražio od sveštenika da nam čita Opela, živim ljudima da je čita Opela, moram to da kažem, da je, ne znam odakle mu to i kakav je to običaj da se živim ljudima, naravno po... U prevodu on je hteo da vam se očitaju Opela i poslao vas na aerodrom i više se nije pojavio. Nije se pojavio i niti je bio tamo. Postoje ljudi koji su sa zgrade gledali kad su nas gađali na bacačima. Ja se nadam da će taj čovek sutra s tobom razgovarati i to ti potvrditi. Ako ne, ja imam prepiske razgovora sve preko telefona, tako da nije problem i to da se dokaže. Međutim, što je jako zanimljivo, list Pravda 22. ili 3. objavljuje kako Bratislav Živković uništava 23 vojnika, tank i ne znam nije šta sad ne mogu tačno, proglašava ga vojvodom. A Bratislav Živković je 19. ili 20. došao za Rusiju iz Ukrajine i bio je pored mene. Ja sam čitao to preko interneta i nisam mogao da verujem. Evo imam rusku karticu. Evo je ruska kartica, tako da ne mislite da lažem, pošto sam bio non stop na internetu, sam bio ranjen. Moram da naglasim da Bratislav Živković nijednu posetio u bolnici, niti je nazvao nekog da mi donese flašu vode ili bilo šta drugo, da nije bilo nekih Rusa, ne bi imao čašu vode da popijem. Pio sam tehničku vodu, nisam tražio nikog ništa, jer mi dostojanstvo i obraz nije dozvoljavalo. Baš to sam hteo da te pitam. Tebi jednostavno nije bilo moguće uspostaviti kontakt sa Živkovićem. Kod njega nije bilo. Uspostavljao sam na trenutke kontakt, ali on rekao da nema struju i vodu, da ne može nikako da se javi, a čitao sam njegove objave preko Facebooka, pa mi to nije jasno, nek mi to je jasno kako je to radio. Da. Šta još htio da te pitam vezano za to? Da, za Živkovića, kad smo već kod toga, da li je taj čovek uopšte učestvovao u nekoj akciji tamo? On tvrdi da je on aktivno tu. Ne, nije učestvovao. Bio je 7 dana na jednom položaju, ako ljudi koji su pratili internet i njegova objavljivanja na internetu, prvu sliku koju je poslao i gde je objavio da mu je neki tamo telohranitelj, bio je 7 dana na tom položaju, samo taj na tom položaju bio i na nijednom više, 7 dana ima, tako reći rola, nepunih 7 dana. Rajko, uzeću ti jedan dilerski duvan, pošto ti kao diler imaš ovog duvana koliko hoćeš. Slobodno. Pošto te Živković tako lepo snabdeo, platio i to. Inače, trenutno ovde sedimo zahvaljujući komšijama koje su pomogle. Ovde čovek ima malo dete, sproveden je kabal, eto, osnovno produžni da ima da se uključi svetlo ovde noću kad se dete probudi, da se nahrani, presluši i tako, jer jednostavno Živković je čoveka ostavio bez ičega tamo, znači čovek se jedva vratio u Srbiju, ali ja sam to čuo, ali neću ja da pričam, da ne ispadne ja nešto pričam, nego kaži ti kako je bilo oko toga. Živković je skupljao dobrovoljne priloge za donacije, navodno za četnički pokret, za ranjene i ako neko pogine da se pomogne porodicama. Jesi ti čuo da li su ljudi to davali njemu? Jesu, da, davali su mu. Jednom smo sedeli za stolom, on je skupio, da vam kažem, u evrima, 6.500 evra ili ti odnosno, ne znam koliko je to sad rublje, ne preračunam, mislim dovoljno je da kažem 6.500 evra, meni je trebao da da 2.200 evra, pošto sam bio ranjen, pošto sam sam bio 14 dana u sobi,
nije mi niko pomagao, nisam se kupao me Miloš Jovanović kad je došao iz Ukrajine. On me je pomogao, pošto su mi bile obe noge povređene, pošto nisam mogao da hodam. Pa bi, eto, i tog Miloša zamolio da potvrdi ako ja lažem, ja ću javno da se obesim u centru Novog Sada. Od tog novca koji ste vi videli javno, što ste uspeli da vidite, da li on tebi nešto pomogao ili nije? Ne. Nije mi pomogli su mi Kozaci i Rusi, jer da mi oni nisu dali. Znači ljudi koji nisu imali ništa sa tobom, bukvalno? Ne, koji baš bukvalno ništa sa mnom nisu imali, ja ne bi imao da se vratim za Srbiju. Živkoviću sam lično dao pasoš, što stojim iza svojih reči. Da, kako je to priča bilo oko tih pasoša, uzimanja, nevraćanja pasoša, uzimanja novca, nedavanja? Njemu su jednostavno pasoši trebali za to. Ja stvarno ne znam šta je on s time hteo da uradi, ali ja sam čekao iz nedelje... Ali je držao tvoj pasoš kod njega? On je tvrdio da pasoš nije kod njega, pa da dolazi sutra, da dolazi prek sutra, da dolazi... Da, ali kome si predao u ruke pasoš? Bratislavu Živkoviću lično. To te pitam, prosto. I znači, predao si pasoš i on si izgubio? Da, pasoša više nema. Da li je taj pasoš tebi vraćen posle? Ne, ja sam pasoš odjavio i nadam se da ću dobiti drugi. U prevodu on i dalje posjeduje tvoj pasoš ili ko zna ko posjeduje u ovom trenutku u svetu tvoj pasoš koji može zloupotrebiti za to šta. Naravno, odjavljen je tako da ne verujem. Da, ali u svakom slučaju nije kod tebe. Ne. Dobro, šta sam još hteo da te pitam? Kakvi su odnosi uopšte bili tu tih ljudi i njega, da li on imao neku vrstu komande tu ili je jednostavno došao tamo i pustio ljude i šta je tu bilo? On se, kad se vratio sa... Kao komandant, sa terena, kao komandant, šepurio se, sliko se, išao je svakodnevno u grad sa taksijem. Da me ne nabedio da mi je on dao neke pare, nije mi dao nikakve pare, meni su pomogli ljudi, Srbi i Rusi. Ja sam dobio pomoći određene preko toga što je Bratislav uzeo od svih tih ljudi, navodno za četnički pokret i za ranjene ili eventualno poginule. Ne daj Bože da sam poginao, moja porodica ne bi imala ni gune. Znači on jednostavno radio je medijski deo svoj eksponiranja i nije obraćao pažnju šta mu borci rade tu, doveo ih tu i pustio ih na... Pa čak me nije ni pitao kako sam u bolnici, kad je došao s terena, nije mi u krevet donao čašu vode. Znači, koliko reče u bolnici da si bio? Oko mesec i po dana. Mesec i po dana nije našao za shodno da dođe u bolnicu? Pa nije našao za shodno kad je došao iz Ukrajine, kad je došao u bazu, nije našao za shodno da mi donese čašu vode do kreveta, da me pita da li sam gladan ili žedan. A prolazio je? Prolazio je, naravno, još kad sam rekao da ću da kažem istinu, odmah sam bio najgori, odmah sam bio diskreditovan. Ti si bio prebačen tamo normalno zbog uslova, nije bilo uslova lečenja? Pa mogu da ti prebacim sliku, ja sam napustio svojevoljnu bolnicu, zato što su dolazili ljudi bez ruku, bez nogu, imam sliku u telefonu. Nisi mogao da... Nisam hteo da zauzimam niko mesto zbog moja 2-3 štrafa u nozi. I zbog 2 slomljene noge da zauzimam nekom mnogo težem Rusu mestu u bolnici koji je nastradao, nažalost, u Donjecku. Da li su te Rusi obilazili? Da. Postoje Rusi koji su me obilazili. Mislim, Rusi iz Novorusije, o njima pričam. Da.
kozaci koji su mi donijeli i vodu i koji su mi donijeli nešto. Oni su jednostavno čuli da tu ima Srbin dobrovoljac i došli da te obiđu. Da. I pomagao mi je sveštenik i njegova žena Angelina i sveštenik Mihajlo je, mislim da se zove. Sveštenik, oni su mi donosili vodu i donosili su mi najpotrebnije stvari, koje su mi bile najosnovnije za život, pošto se tamo iz česme tehnička voda ne pije, a ja sam je pio i nisam trebao nikom ništa da prosim i da uzimam. Šta se dalje dešavalo sa Bratislavom, njegovim odnosom tamo, da kažemo, vojske tamo Novorusije i njega, da li su oni njega dugo trpeli ili su ga ograničili vremenom i kada su prilike ograničili? Njega su odmah ograničili, pošto je počeo da se slika i pošto počeli su da ga zovu maneken. Možete da vidite njegovu sliku, njegovu uniformu. Na slici možete uvek da vidite ispeglanu i doteranu. Ja sam izbacio na svojoj stranici borba protiv Bratislava Živkovića i ostalih njemu sličnih komandira Aleksandra Klišnju. Pogledajte kako je Klišnjin donji deo uniforme i Bratislavov i donji i gornji deo uniforme, a to je bilo posle same... To je inače lokalni neki kozački komadant koji je došao da te obiđe kad je čuo... Iz Novorusije, da. Znači čovek koji nema 3 veze sa tobom, koji je tu iz Novorusije, dolazi da te obiđe, on može da odvoji svoje vreme za tebe, a Bratislav ne može. Tako ispada. Tako ispada i tako i jeste bilo. Najviše me boli, mi smo seli da razgovaramo svi, možda je malo ružno što ću ovo sada da kažem, svi su se složili ljudi da se meni da 100.000 rublji od tog fonda koji je Bratislav Živković skupio. Bratislav Živković je rekao da će to je negde oko 2200 evra. Bratislav Živković je u tom trenutku rekao da će mi platiti kartu samo do Beograda i onda je rekao, ma dobro, do Novog Sada. Ja sam ustao i rekao sam, sramota me je što sam Srbin i sramota me je što sedim sa vama i sramota me je što sam te uopšte upoznao. I otišao sam u svoju sobu i legao sam i nisam izlazio iz nje. Posećivali su me pojedini drugari, ne bi da ih imenujem, sami će se oni prepoznati, znaju oni koji su mi dali pare, koji su mi pomogli. Oni su bukvalno svoje pare dali tebi da ti... Koji su... Da ti dođeš ovdje. Da bi mogli da se vrati. Da bi mogli da se vrati. I da nije bilo tih Rusa i tih pojedinih Srba, nisu samo, kako Momčilo Grković kaže, podguzne muve Bratislava Živkovića, samo mi oni nisu dali ništa. Sve su čuvali za sebe i za svoje dupe. I šta je rekao taj komandant, to sam ja čuo, ali hoću da čujem i od tebe, za Bratislava kad je video da si tu i da te nije obišao i tako dalje? Rekao je da je smeće. Nije rekao ni da je durak, nego da je smeće, ne znam kako se to na ruskom kaže, ali dao Bog da mu dozvole da se on intervjuiše. Da, ja verujem da ćemo mi pronaći tog čoveka, da i on kaže i drugi ljudi koji su bili tamo ruski kozaci na koje se poziva Bratislav Živković tamo, da ljudi kažu o njemu i da kažu o borcima koji su bili tu, pa će naši gledalci imati priliku da vide ko je ko, šta je kako bilo i tako dalje. I u takvoj situaciji, osim ako nema još nešto tamo, što se dešava? Pa dešavalo se puno toga. Dešavalo se da smo otišli, eto tako, neplanski na bum. Da, kako je došlo do toga da se katapultira Živković iz Ukrajine? Kako? Kako su ga katapultirali? Nisu ga jednostavno hteli, zato što čovek nije nikakav ratnik.
koji čovek koji se samo slika i objavljuje slike na Facebooku. Da li je neko zvanično pomenuo da se on malo ogradi tu u tome? Rekli su mu, koliko ja znam, da to ne radi, ali on je nastavio, pošto je on veliki komandant. Nije mogao da izdrži bez fotografisanja i snimanja. Naravno. Pogledajte samo njegovu uniformu, svaka je uglađena i fina. Ova moja ostao mi je samo gornji deo, znači smrdela je, bila je prljava, ne znam na čega. Sve od ležanja po prašini i kojekakvih ulja i šta ti ja znam. Da, sve što se navatalo. Sve što se navatalo, kako se reći, a on je bio uvek uglađen i fin. Moram da naglasim, ja kad sam došao u Moskvu, čekao sam Bratislava Živkovića na aerodromu, Šermetovo se zove. Bratislav nas je odveo do drugog aerodroma, otišli smo u Simferopolj letom, koji je, po mom saznanju, finansirao Vencislav Vujić. To je deo novca koje on tražio od Vencislava. Naravno, te iste pare tražio od mene da ja vratim Vencislavu, ali nema veze. To nije tema priča. Video sam te pretiske kad je tražio. Mi smo otišli, primio nas je jedan čovjek koji se zove Miroslav, odnosno čovjek ima 3 dece, pomogao je koliko je mogu, ja sam ponovno nešto para, bio je tu jedan čovjek koji je oženjen sa Ruskinjom, da mu ne spominjem ime, prepoznaće se i on ko je, da bismo nas dvoje imali para, mi bi tamo crkli gladni. Dok smo zvali Bratislava, Bratislav se nije javio, jednom prilikom se javio. On je vas tu ostavio i otišao. Ne, on nije ni bio. A on nije ni bio, on vas poslao, ono kao, idite vi, ja ću da dođem. Ja ću da dođem, da. On je bio, kad smo ga mi jednom prilikom nazvali, on je verovali meni ili ne, on je bio na masaži u Moskvi. S kime, šta, kako, stvarno ne znam, a mi smo gladovali na Krimu. Posle sa Krima smo otišli autobusom 1000 km do Rostova na Donu. Seli smo na autobusu, kako smo znali i umeli, prebacili smo se na teritoriju Ukrajine. Da, bukvalno sami, mogli ste da poginete bez... Naravno. I on se onda pojavio, jeli, posle kao veliki komandant i tako dalje. Da naređuje, da govori šta treba da se radi, mada pola njegovih stvari nije bilo ispravno, sa kojim se ja nisam slagao. I on je verovatno ušao u autobus. Stvarno ne znam kako. 100%. Ja sam... Znam igrača. Može da potvrdi isto taj komandir Aleksandar Višnja, da sam ja izašao ispred stroja i rekao sam, Bratislave, ja ću tebe da napustim i otići ću kod Rusa. Jer ja ovo ne želim, jednostavno ne želim takvog čoveka da imam u blizini sebe. Jer ja sam tamo otišao čistog srca, a nisam otišao da profitiram i da zarađujem na tuđim mucima. Ti si bio dugo odsutan, da kažemo, odavde, što kaže i u teškoj situaciji, si već krenuo odavde tamo, da kažemo, u lošoj situaciji, pričali smo, nisi radio... Zatvorio sam, imao sam kafanu, zatvorio sam kafanu i krenuo sam da pomognem bratskom ruskom narodu, na svom trošku. Ostavio sam jednomesečnu bebu, nije meni Bratislav ukrao pare, ukrao je mom detetu. I kada si došao odande ovde, da li ti je ikada Bratislav i posle toga nešto pokušao pomoći, da li te pitao kako si? Mogu da pokažem, evo, poruku koju mi je on poslao, ako se ne budem smirio... Posle ćemo dodati ovom snimku prilikom... Iako ne budem, da će mi slomiti nogu. Ja sam mu rekao da dođe da mi slomi slobodno. Da, hoćemo tako da se junači preko telefona, Facebooka i ovoga, onoga. Ja bih voleo lično da dođe da mi je slobodno. Pa on takvih, znaš šta im mnogi izlomio, meni sve isto. Samo da ne govorim koju, zbog ovih gledalaca.
nego šta još htjedoh reći, kada si stigao ovdje, situacija je bila da si ostao bez struje, da je isečeno. Skinuli su mi sat, ostao sam bez struje, ostao sam bez ičega. Znači, baš bukvalno bez ičega. Znači, pozajmljujem pare da hranim dete, nadao sam se da će Bratislav da vrati barem deo para, a jedan deo... Da poplaćaš bar osnovno nešto račune i... Da, ali to se nije desilo. Evo, koliko god da sam... Očigledno i neće da se desi, pogotovo zbog toga što si ga javno prozvao. Koliko god da sam u teškoj situaciji, da su mi skinuli sat i da nemam struju, eto, ja te pare poklanjam, nek mi donese priznanicu da je uplatio bilo kom bolesnom detetu koje je bolesno, da li od leukemije, da li od raka, da li od neke teške bolesti, ja se odričem tih para u korist bilo kog bolesnog deteta, samo nek donese priznanicu da taj novac nije upotrebio za sebe. Da nije upotrebio za sebe. Ja se odričem tih para, jer to je moja krv, moja rana, a on je zarađivao na moje rani i moje krvi i ostaje mesec dana duže i skupljuje priloge za uniforme, za... Da, on već godinama skuplja priloge za uniforme, čizme, šatore i tako dalje, koje naravno nikada nema. I znači to tako traje večno. I večno neki novi članovi navodni koje on tu pokupi ljudi koje ne znaju, jer on koristi fotografije prethodnih članova, snimke i to, i ljudi onda pomisle da je on neki silni komandant koji kontroliše tu mnogo ljudi zato što se slika ispred ovih i onih, jer se on tako predstavi. Onda te ljude koje on angažuje, on te ljude nagovori da oni moraju da kupe uniformu da nose. I onda ljudi bukvalno sami kupuju sebi, da kažemo, uniforme. To govorim na osnovu iskustva drugih ljudi, ne znam za tebe šta je bilo. Odgovorno tvrdim da je to ordenje što je podelio tim njegovim zombiju, klempavom tom i njima svima ostalim, onom Njegošu. Niko nije teo od boraca koji su bili tamo i borili se, niko nije teo da primi zato što su to falsifikati, to jednostavno nije regularan orden koji je zaslužan za bilo koji izvršen zadatak. Zna se kako se deli ordenje tamo, izađu celi strojevi, oni Novorusije, izvrši se postrojavanje, prozivka, snimanje, javno se da orden, oni ga prikače, a ne, braco, evo ti ordenje u kesu, ponesi onome Njegošu u Niš i daj mu za internet bljuvotine. Ili ponesi zombiju. Pišu oni svašta, ti si ovdje sa mnom. Znaš, ono, tako je ispalo. Evo sad je već 2 sata posle ponoći, ti si sa mnom već dosta vremena. Pa ja se izvinjavam, malo sam kasno došao. Nema veze, pa da li... Ali i dobro što sam došao. Moram da te pitam, da li si ti primetio da ja imam neku krizu i da li sam ja narkoman? Kako on to tvrdi meni? Pa pravo da ti kažem, počeo sam ja da kriziram. Nemamo pivu, ali nemamo. Pokupio Živković sve čoveku, znači čovek jednostavno jedva opstaje ovde, to je, ljudi moji, znači žalosno šta je čovek doživao. I doživao je to zbog neke svoje vere, da kažemo, eto, poverovao, krenuo i bilo šta je bilo. I čovek je sad ostavljen tu sam da se snalazi kako zna i ume. To ide na čast velikog komandanta Živkovića, kako on sebe već naziva, komandant, neki ga zovu i vojvoda ovamo, tamo. Ali ćemo mi videti kakav je to komandant i vojvoda u svim tim ostalim, da kažemo, izjavama svih ljudi. Osim ako i Živković u međuvremenu sve da ne kažem ne pokrasti, nego kako on to radi, po muslimani, po Hrvati i tako to. Jer čim neko kaže nešto, pomene neko dugovanje, bilo šta, taj je odmah ovakav i onakav, što je rekao i za tebe. Evo ovde stoji, ja sam pogledao, znači izvod iz matične knjige rođenih, da se to snimi za Rajka i lepo se vidi da je čovek Srbin, i po ocu i po majci i tako dalje.
validni, overeni, sve, evo ovde uverenje o državljanstvu isto pored. To može da iskoristi isto tako da me tuži slobodno. Da, ima čovjek za dokazni materijal, eto sada ima to Bratislav u dokumentarcu. Ja sam upravo ovde i došao iz suda, pošto sam ja imao po Bratislavu 5 poternica crvenih i tako dalje, falsifikovana dokumenta na moje ime, jer ja, kažem, nisam Srbin, ja sam musliman i tako dalje. Da vidimo koliko će još to Bratislav ljudi tako da oskrnavi i do kada. Do kada će to trajati, da li će neko tog čoveka urazumiti, da kažemo zakonom ga urazumiti, ili ćemo mi morati jednostavno da se organizujemo i da ga urazumimo, jer tome jednostavno mora da se stane na put. Što se mene tiče, to je ono što sam ja hteo da pitam Rajka, ono što sam čuo, a sad ako Rajko ima nešto što ja nisam načuo, a smatra da treba ljudi da znaju. Pa pre svega treba da, pošto će ovo da bude i u Rusiji, treba da odnosno novoruski narod da zna da mi nije žao što sam bio tamo, što sam nastradao, ne bi mi bilo žao ni da sam poginuo i opet bi se vratio da branim svoj pravoslavni narod koji to zaslužuje, jer ipak Rusi su naša velika braća, vekovna braća koja su dolazili vamo na sva ratišta u bivšoj Jugoslaviji, na Kosovu, Hrvatskoj, u Bosni i mi smo njima stvarno mnogo dužni. I ja smatram da sam lično ja u ime barem nekih određenih ljudi odradio taj svoj dug. Otišao bi opet i išao bi opet da, eto, Bratislav nije prozivao vlast, da Bratislav nije se eksponirao, da nije uradio to što je uradio. Pa sad ljudi koji hoće da doprinesu svom bratskom narodu, ako odu, otići u zatvor. Zbog Bratislava Živkovića. Napada me bez razloga, traži priznanice, traži gde je on šta potpisao. Pa evo ja ću njega da pitam, da li si ti, Bratislave Živkoviću, potpisao neku priznanicu kad si uzimao pare od tolikih ljudi? Ja sam otvorio stranicu, kao što i ti sam znaš, borba protiv Bratislava Živkovića i njemu sličnih. Da li si ti izdavao priznanice tim ljudima? Da li možeš da mi odgovoriš na to pitanje? Ako sam ja narkoman, da li si ti narkoman? Da li voliš da piješ? Da li si bio u psihijatrijskoj ustanovi Gornja Toponica? Eto, ja tebi imam brdo pitanja da postavim. Da li voliš da duvaš travu više nego leba da jedeš? Mislim, to je istina. I šta je rekao za Ruse u određenom trenutku? Žalostno je što Rusi ovo gledaju. Ja se izvinjavam svim Rusima u Bratislavovo ime i u ime celog srpskog naroda, što moramo ovo da svi se ograđujemo od njega. To je mišljenje samo jednog čoveka, nazvao me, snimao je taj razgovor, ja to znam. Ja sam mu spomenuo šta je dotični Aleksandar Klišnji rekao za njega, šta su Rusi rekli. On je jednostavno rekao, bole me za Ruse. Ja se izvinjavam na vulgarnosti i izvinjavam se celom ruskom narodu što sam morao ovako da izjavim. Eto sad znate ko je Bratislav Živković, odnosno Smrdislav Živković, koji... Ja ga zovem Brstislav, zato što Brsti kuđu slavu. Koji... To mu nekako više pristaje. Koji zarađuje pare na tuđoj muci, ako ćemo da krenemo od Majevica, ako ćeš da misliš na Mila Majevica. Da, nju dosta pominju svi, ja neću... Koliko je imala, evo imam jednu... To vi sami kažete šta ima. Ja sam to čuo... Šta je bilo oko ovoga, to svi pominju tu neko prikupljanje novca,
jer je tu četnički pokret učestvovao u tome. Nadamo se da ćemo... Kada si već počeo to da čuješ... Nadamo se da ćemo dobiti neke priznanice i neke uplate koje su... Ljudi dali za to lečenje. Da li za lečenje, da li za taj četnički pokret, da li za... Ali kad budemo imali sve dokaze, sve ćemo da iznesemo na našoj stranici. Naravno, a bit će i u dokumentarcu, a bit će Bratislave i u sudu, nemoj da brineš da neće. To ti ja obećam, ja sam ti čvrsto obećao. Srpski Vuk drži do reči, za razliku od tebe. Morat ćeš da objasniš i ovako javno i u sudu sve baljezgarije koje si napravio. Tako da, idemo dalje. Hteo je da mi prikači da sam pod uticajem alkohola zato što smo se pričestili taj dan. I po Rusiji, kad te pričeste, on je popio pun pehar vina na kraju. On nije naravno imao alkohol u krvi. Ja sam iz kašikice Hristovu krv i telo pojeo i popio sam ovog malo vina i rekao sam ja stvarno ne mogu. Taj dan sam otišao na položaj, ceo dan nisam pio ništa sem vode, jeo sam. Pa tamo jednostavno nema, gde ćeš ti tamo da kupiš... Pa jedino ako nisu Ukrajinci došli da me počaste tamo sa... limenkama i ne znam nija čime. Sa aerodroma. Pošto Bratislav kaže, vi se vozili sa limenkama. Pošto sam pijan sam pao sa BTR-a, odnosno transportera, nisam pao, udarili smo u blokpost, to svi borci koji su bili dobro znaju, ima čak nekih, ima jedan moj imenjak iz Crne Gore, koji je na Bratislavovoj strani, koji je bio običan negacioner, nikakvu značajnu ulogu nije imao. Jedino on može da potvrdi nešto suprotno, ali papiri govore i slike više od reči. Naravno, za sve treba imati dokaze, a ja sve što sam izneo, za svaki svoj detalj imam dokaz što sam naravno i pokazao. Kao što sam musliman, tako i da uporedite uniforme klišnje i koje su sačinjene istog dana, koje su sačinjene istog dana, da vidite kako je od Aleksandra Klišnje uniforma, a kako je uniforma od Bratislava Živkovića, brada uredno počešljana, znači nosio je četku za bradu, zvali su ga maneken, Čupa Čups, zvali su ga, Klišnje ga lično zvao Durak, na kraju ga je nazvao da je smeće. Postoji video, zapis razgovora preko Skype-a mene i Vencislava, u kojem je učestvovao i gospodin Klišnja, gde Klišnji može da potvrdi moje navode, da li smo bili pijani, da li smo pili i da li je Bratislav Živković učestvovao, kao i Boban Rabin Boži, tako se zove na Facebooku, ima u mojoj grupi, odnosno borba protiv Bratislava Živkovića i ostali. Da, ali Bratislav Živković se i dalje drži toga, on je jedini u pravu, a hiljade Srba ništa ne znaju.